ministre, prije svega želim da te zaželim dobrodošlicu u naš klub. Možeš reći svoje prve impresije po dolasku u klub? Hvala puno na dobrodošlici. Veoma sam srećan i velika mi je čast što sam potpisao za klub kao što je Velež. Velež je veliki klub na ovim prostorima. Ima klub sa tradicijom, ima sjajne navijače, tako da jedva čekam da debitujem. Igrao si u Crnoj Gori, Srbiji i Litvani. Da li si upoznat sa Premijer ligom Bosne i Hercegovine? Pa da, igrao sam u Crnoj Gori, u Srbiji i u Litvani. Sada je na red došlo Bosna, tako da upoznat sam sa ligom naravno. Tvoja očekivanja od nastavka prvenstva? Pa najbitnije je da prođemo pripreme kako treba, da nas povrede zaobiđu, da se uklopimo i nadam se da možemo biti konkurenti za Evropu.